ima još mnogo, mnogo drugih problema koji se tiču pravosuđa, a koji se uopšte ne rešavaju. Da ne kažemo, znači, o zakazivanju predmeta, katastar. Mi smo pre neki dan imali posetu ovde u Pirotu direktora katastra koji priča, izražiću se, žargonski avioni i kamioni, analogno digitalni katastar i slične stvari, a ne kaže da 5 godina sede po žalbi predmeti u Beogradu. To je ono što ljude boli i to je ono što je za običnog čoveka bitno. Da li je digitalni ili analogni katastar, pa to pola ljudi nije razumelo. Mi imamo ovde zamagljivanje stvari. Ljudi teško dolaze do pravde, zato što recimo Upravni sud 3 godine ne donosi presude. Zato što je bio COVID, pa su sudije sedele 3 meseca kući, primale platu, nisu radile ništa. Kad su došli na posao, oni su odmah uzeli odmor od prošle godine. Pa su onda odmah uzeli odmor od ove godine. Pa zašto nije neko normalan rekao, slušaj, sedeli ste kući, ništa niste radili, daj da vam odbijemo od ovog odmora. To su sve problemi s kojima se mi suočavamo stalno. A zašto je to tako? Svuda kad pođete u sud, u katastar, sad im je COVID došao fenomenalno. Imate straž, imate zabranu ulaska. Ljudi nemaju gde dodu da se žale, nego dolaze kod nas. Ja pola dana provedem objašnjavajući zašto recimo nije došlo rešenje iz katastra 5 godina iz drugog stepena, zašto nije zakazano 6 meseci, zašto se čeka odluka suda 3 godine itd. itd. Lično smatram da advokatska komora uz ovo mora još 1000 stvari da stavi na sto, jer definitivno ovde pravna država ne funkcioniše kako treba. Mi imamo sud, sve mi to imamo, ali daj da vidimo kako to u praksi ide. Koga briga za digitalni katastar? Čovek hoće kad hoće da se upiše u katastar da to uradi na najbrži mogući način. Kad hoće da, kad neko napiše žalbu, kad neko nešto uradi, da to se završi za 60 dana, a ne da se čeka 5 godina. Mislim, to su problemi. E, i ja smatram da advokatska komora sada, kada je već ovo očigledan problem, treba da iznese na sto mnogo drugih stvari koje ne funkcionišu. Mnogo drugih stvari koje ne funkcionišu. Da ne pričam o komentarima, znači, izvršne vlasti na sudske postupke, o javnom vođenju istraga, o hapšenju ljudi, samo da bi se objavilo u novinama da su hapšeni, a sutra su pušteni odmah, a očigledno da se radi samo o jednom marketingu. Pa nije bitno ko je uhapšen, bitno je ko je osuđen. Da li ste vi čuli od svih ovih afera da je neko dobio presudu? Ja ću napraviti samo jednu paralelu. Mi još nismo završili suđenje za aferu Indeks. Hrvati su imali isti slučaj. Pre 15 godina završili su suđenje za godinu dana. Ti koji su to radili su osuđeni i dobili zatvorske kazne. Mi, 18. godina ne postoji pravosnažna presuda. O čemu mi pričamo? To su problemi. A znači i sada na sve to imamo da Vrhovni sud polako izvršna vlast dobije nalog od MMF-a, pa da li bi smeli u Americi i Francuskoj vlada da kaže nekom sudu kako da presudi? Pa ja, ta vlada ne bi bila 24 sata vlada više. Prema tome, mnogo su širi problemi nego što jesu. Mi samo uglavnom slušamo neki marketing, funkcioniše, reforme, tako da mi znamo ovde na terenu kako to izgleda kad čovek preda tužbu, kako treba onda dođe do pravde. Da recimo ako je tužilac ili sudija na odmoru, taj predmet stoji mesec dana. Recimo, ako se radi o pritvoru, čeka da dođe ovaj s odmora i tako dalje. Znači, ovde je definitivno otežan pristup pravdi, ljudi su zbunjeni, ovde, kažem, dolaze kod nas jer on ne može da ode u sud, on ima stražara tamo. I on sad dođe kod mene, ne samo kod mene, kod svih kolega. I sad on jednostavno pita šta se dešava. Kako sve da njemu da objasnim da sam ja podneo tužbu i da recimo nemam godinu dana zakazano ročište, na primjer. A on to vidi. Ja sad njemu mogu da pričam šta hoću, ali znači to je nešto što je problem. I sada kažem, moje lično mišljenje je da advokatska komora koja svakodnevno se bavi problemima građanima prizemnim, marimo mi digitalne analogije, IT tehnologiju i tako dalje, daj mi da vidimo kako čovjek može najbrže da ostvari svoje pravo. To je suština, znači, svođenja svakog postupka. U ovoj zemlji je to vrlo, vrlo teško i vrlo, vrlo sporo.